Dobar dan i dobrodošli. Dolazi zimsko vreme i treba promeniti set sa letnjeg na zimski. Ovo je moj letnji set, ali na njemu ću vam pokazati kako ja vršim pripremu mojih felni za menjanje sa jednog seta na drugi. Ja sam već počeo sa skidanjem tegova i naravno pre nego što odložite letnje ili zimske gume, uvek ih treba oprati da stoje čiste. Kada ste skinuli tegove, ostaje ovaj trag lepka. To ćemo sada skinuti na moj način. Na šrafilicu montiramo gumu za skidanje nalepnica. I sad kreće skidanje nalepnice. I eto, skinuli smo nalepnicu kao da je nikad nije ni bilo. To je jako bitno da bi moglo sledeće godine em da izgleda lepo, em da se jako lako lepi ukoliko budu potrebni tegovi. Eto, to je moj način pripreme. Nakon što sam očistio od tegova i od lepka gumu, ostaju ovi tragovi. Ovo nikako nije pravi način na koji ovo treba raditi, ali ja sam amater pa vam pokazujem kako ja to radim. Ovo nije detailing, nego idem sa ovim alatom i polako skidam sve tragove. Lagano da se ne bi pravili tragovi u felni, da ne ostane tragova od žileta, samo po površini. Tako da klizi malo sam podmazao. To je po meni, ja mislim, trag od katrana. Jer evo ga kako je crno, vidi se. Ja mislim da je to katran od nekog asfaltiranja
I sad ću sa VD-om da probam da ga razgradim, da vidimo da li će lakše da ide. Čisto da znate, sa VD-om se lako skida katran. Aj, fino se podmazuje ovo skidanje. I već bolje izvuči i izgleda. Da skinem pa da vidim kako smo uspeli, koliko smo uspeli. Mnogo je bolja površina od onog što je bilo, po meni. I tako isto i sa ovim detaljima ovde koji se vide, jel tako, par puta se to pređe i bude veoma čisto. Ako čuvate svoju felnu, da bude lepa koliko i automobil. Jer nije red da bude automobil čista, felna da ne bude. To vam je to.